Išao sam u životu, pokušao sam sve. Sa svog rođaka razgovaramo malo pre. Kaže, rekao, slušaj, živeli smo ono u bedu nekada. Mogao si da daš na učitelja petla, da ti nije dete u školu. Je tako bilo? U moje godište mi smo bili samo 6 djaka. Iako je bilo oko 30 dece u to vreme. Za školovanje. Za školovanje. Posle završetka Drugog svjetskog rata bilo akcija da se opismeni. Pošto sam imao 4 razreda osnovne škole, a bio sam odličan djak, poslali me na seminar da završim za nastavnika da držim analfabetski tečaj u selu. Završimo to. Pešić je imao 2 odelenja, da. Ja i Perša smo imali po jedno odelenje. Ti znaš. Znači petokupno. Da. Znači dovoljno bilo. Kad završimo, poslaše me na seminar da učim za pisara za delovodju u opštinu. I tad nije bilo kadar. Posle toga treba da idem u vojsku, ja pobegnem u miliciju. 4 godine ostanem tamo. Nisam obavezu završio, razbolim se od tuberkulozu, pa 4,5 godine sam se lečio, operisan sam levo plutno krilo. I lekar koji je vodio personal u MUP Srbije, pita me, šta trebaš na kliniku? Pa da mu se leči. Ako hoćeš da živiš pravo u Stanjanci, vi imate bolju klimu nego Divči Bare. I tako ja dođem, moj se ocele za knjažac, ja ostanem u veka. Radim, crnčim. Znaš li šta je crnčiš? Znam. Mučite. Muka golema. E, tako, da. Tako je. Da. Dobro mi je bilo. Žena mi umrla 66. Ostanemo sa ćerkicu, dovedem zeta. I posle krenemo. Bili uslovi dobri da možda se napređuje. Napravili smo i ovu kuću od veka i štale i čuvali smo i stoku. Pare, pa dale koliko hoćeš. Jel me razumeš? Pare, pare, novac. Rešimo, zet je bio po Rusiju na rad. Unuk završi akademiju. I onda rešimo da napravimo kuću i u knjaža. Možete da nam kažete nešto ovde o samom Stanjancu? Znači, kako je bilo? Da li ima neka zavetina i da li ima neke krstovi ovde u ataru? Krstovi ima. Selo ima svoj atar. Ima skoro suda redom raspoređene krstovi kako se... Krstovi? Aha, krstovi. Mi zovemo obroci. Ajde. Me, to su krstovi namenjeni, dalje to Sveti Pavle, dalje Sveti Nikola, dalje Bogorodica i tako dalje. Spasodan. Da, Spasodan ovamo, jel si im pokažao krstovi? Nisam. Eto da im pokažeš krstovi. On je star, koliko sam ja obavešten, da je stariji nego Sveti Savataš kad se rodio, taj krstovi. To mi pišteo Rajko, ima zapis u neku crkvenu knjigu u Sopot. Taj krst u kojoj je star. Selo ima crkvicu, pretežno je slava kod ljudi Sveti Nikola, a ima i Sveti Ranđel, ima i mrata, ali to su vrlo male, doselci su. Inače, glavna je Sveti Nikola, to je glavna krsna slava. Preslava seoska je Spasovdan i preslava je Kirik Julita, tako je namenjena crkva. Za crkvu se ne zna njeno postojanje. Znali su ljudi da je to zemljište crkvište, bilo trnje i tako dalje, pa su neki stari ljudi i trgovci obeležavali to mesto krstovima. Tako da su 903. Postavili jedan krst koji se zove Ćirik i Julita,
A 910. godine celo selo kao zaštitnika sela postavilo još jedan krst na to mesto gde je crkvište. Međutim, neka baba po završetku Prvog svetskog rata usni da treba da otkopa crkvu. I počne tamo da kopa, ono trnje da mlati, da traži. Ljudi ju proganjali, ti ćeš da najde crkvu. Goni se od Božju materi. I tako dalje. Međutim, došlo vreme, jer ona je okupljala, znaš, žene koje su pristalice na to. Međutim, desilo se to da je pop išao na svetovod od kuću na kuću i dođe u tu kuću kod tu ženu. Ona ga zamoli, pope, mene muči da otkopam crkvu. Niko mi neće pomogne, a proganja u me ljudi. Hajde mi pomogni. Kaže, proći ćete to, ne sekiraj se. I završi svetovod, pa krene da ide dalje. Međutim, ova žena imala malo detence u... To je, mi ga zovemo ljuljaška, znaš. Nije bilo kolevka, nego ljuljaška. Ona uzme to dete da ga podoji, ali kako je ono bilo uvijeno u ovi pelenice, mi ga zovemo pelenice. Pored te pelene se bila uvila zmija. Znaš. I ona pošalje drugo dete. Sine, idi zovi popa da se vrati nazad. Pop se vrati, ona kaže, pope, jel ti vidiš koliko ja muke imam? Pomogni mi da otkopamo crkvu, da se spasim. On uze, pruži ruku, blagosoviju i kaže, sad ću ja kod kmeta da mu kažem da to urade. Zmija se odmoto i ode tamo gde su crepulje, sakrila se. On kod popa, odnosno kod kmeta, pop otišao, ispričam ovaj događaj i krenu ljudi da kopaju, čupali ono trnje od kopaju i našli temelj od crkve. To je se desilo negde 25. godine, krenu i obnovili su crkvu, tako da je bila gotova 29. a 30. godine je osvećena i od tad se oslavi tu preslavu. Kirik i Julita. Pa je došla i ona do renoviranja, znaš, do raspadanja. I pre nekoliko godina mi odlučimo da ju obnovimo. Sad kupimo pare, kupimo materijal i obnovili smo ju. Tako da je sad opet doterana. Kako valja. Kupio sam žicu, Bane, video si ogradnjeno. Sad smo napravili i kapiju gvozdenu. I to je postavljeno. Pa polako. Drugo nešto. A šta je bilo sa tom ženom, sa tu ženom? Kako je bilo? Pa dobro, ona posle je ostala, sačuvala i decu i tako dalje. A na ti obroci, što ste rekli da ih ima više, obroci? Ima. To je, vidiš, na dan Spasovdan je selo nosilo litiju kroz atar. Znaš, popišo i gde god su ove obroci, krstovi i drvo mirosano, služila se liturgija i obilazilo se atar i završavalo se recimo na dan Spasovdan ta litija. A mirosano je sa ulje? Da bome, da bome. Pop očita miroše ga sa uljem i to se drvo ne seče više. Nikako. Samo ako raspadne se i nestane prirodno to. I uopšte niko ne uzima ni granu. A nije bilo da se klalo jagnjena uz neki od tih obroka? Klalo se ovamo kod Spasovdan. Kod taj krst ovde u tom. Kao molitva. Kao molitva. Samo tu je se klalo. Na koji dan je to? Na samo na Spasovdan? Na dan Spasovdan. Kada je Spasovdan, tad se klalo to. A ko daje, daruje to jagnje? E pa vidiš, to se pa izvlačilo. Znači, kao liturgiju. Lutrija. Da. Vuču pa ko izvuče. Kao god mi sad što slavimo, eto kad smo obnovili ovu crkvu, mi smo zaveli kolačar. Kolačar koji će da donese glavni kolač i sve ostalo i priredi za goste ručak. Odmah
po završetku obnove sam bio, moja kuća bila Kolačar, pa posle glavni donator, pa sam bio još jedan put ja Kolačar i sad počeli su tako da preuzimaju ljudi, ovaj, javlja se ko će za sljedeću godinu da bude Kolačar i tako. A javnje ste izvlačili? Tad se izvlačilo. U staro vreme, da. Da. Mene zanimaju stare stvari. Da, kako je to, davno to se izvlačilo, znaš. Izvlačilo se jagnje i izvlačilo se, Bane, od žito se uzmu klastovi i ono u svežanj veže se i stavi se samo jedan klas. I sad mi izvlačimo. Kao momci koji su nosili onaj krs ispred litije, vuču pak ovo, potrebi da izvuče taj klas, taj ga nosi. A tako bilo i za... Ko će da nosi krst? Aha, tako bilo i za to jagnje. Domaćini se okupe, ko će da izvuče za sljedeću godinu. I tamo se zakolje i znači odere i seče se parče po parče tako da se svima daruje. Za zdravlje. Za zdravlje od molitvu. Od to jagnje. A da li, ako ga izvuku, naprimjer, ja sam ove godine izvukao jagnje, do godine ja ne učestvujem u izvlačenju. Tako je, tako je. Ne, znači ja sam završio program. Da, volme. I predaje se sljedeći. A kako to, sirovo meso se deli? Sirovo. Sirovo. To rade, to u Vrtovcu rade na Đurđeta. Radili ranije? Ranije. A i sada. Mm. A u Vrtovcu su hlebovi Đurđev. Se sveti na Đurđevdan. Ima i hleb da se sveti. Da. A ovdje je samo jagnje bilo? I kolači su nosili isto. Aha. Isto su nosili ljudi tamo i kolači. Nastaju po redu. Taj koji je klao jagnje, njegov je bio kolač glavni. A ostali su domaćini donose. Kao isto mi sad što donosimo na 28. jula na Ćirika Jurutu, koji je kolačar, on donese glavni kolač, a ostalo domaćinstvo se donosi oni njihovi. Ja samo znam da su sekli jagnji i svakome koji je doneo kolač po parče davali kao molitvu. Tako bilo to. I tu se ništa nije kuvalo? Nije. A jel onda to meso mora nešto da se skuva kod kuću? Kod kuću, da bome. Za decu, za zdravlje i tako dalje. Molitva. I kad je molitva bila posljednji put? To je bilo pre ovog drugog svjetskog rata. Posljednja molitva. Otprilike je tako bilo. Posle se nije klalo. Ja znam da je samo po završetku rata, samo jednu godinu je nošena litija, ali bez molitve. Da. Aha, i prestao. Bilo je zabranjeno. Pa dobro, aha. Bilo tako. Sistema. Samo je 46. godine nošena ovako, litija. Ovako, interesantno je za naš kraj da to što je vlast zabranjivala te crkvene običaje, mnogo se poštovalo. Da li iz straha ili nekog razloga, ali uglavnom kod nas ovdje u našem selu se to mnogo poštovalo. Nije. Bilo je zabranjeno da se iznosi jelo na groblje, da se eto okupljaju oko crkve i tako dalje, a zato je kod nas dosta toga zamrlo. A u drugim selima malo drugojačije bilo. Berilovac, Vrtovac je držao uvek njihove te molitve. Da, oni su uvek bili po toj veri, oni su bili uvek... Da. Mi smo u vreme socijalizma bili napredni. Pa dobro. A jel pamtite u vaše detinjstvo da su, kad je suša, išle devojčice po selu? Pamtim. A i bilo to. Bilo. Ma bilo i posle kad je Bojana bila u školu, beše baba Kovilka jedna organizovala devojčice da nose piperanu. Kako se zvala piperanu. Pa nosile
Kruna i frate Jurila, učiteljica. No, učitelj, bili njeni djati. A nosilo se to, piperano se zvalo. Nose venčići. A vidite, prerata, prezabrana ove litije. I tad se isto bacala voda. Litije kad najlazi, svi zalevaju sa vodom. Da im padne kiša. Tako se i pevale pesme. Kaj krstonoše, krsti nosim, Boga molim. Gospodi, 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 daj mi Bože ročnu kišu da zarosim rosno polje. I to je jedan koji vodi, a drugi samo otpevaju isto to. To je kao hor u hodano. Sve dok se ide. Pa onda se kaže, Sveti Petar konja kuje da putuje, da obiđe rosno polje, da zarosi rosnom kišom. I tako, a opet otpevaju gospodi, gospodi, tako. Bilo. Nije malo televizija, nima, pa kako se prijedi, tako nam bilo dobro. Kako su bili običaji? Ovdje kod vas kaže gospodin da je bilo žita. Kad se krene, recimo, vi kao domaćinka krenete da sejete, se nešto tog dana pravilo posebno? E, pa vidiš li, kaže, iznosi se seme. Zapali se svećica, onda se prekadi seme i stavi se u rukavicu i iznese se na njivu ujutru rano da se zaseje pre sunca i toga dana ako dođe neki u kuću, ništa mu se ne daje. Tako ba ne znam. Da, ne iznosi se iz kuće. Ne, ništa se ne iznosi iz kuće. Dođi sutra ću ti dan da iznosim sebe. Vidite, se obuče u čisto, kako ide da se ja? Kao pravi orač. Aha. Tako. Gdje će se obući za čisto, on imao jedne pantalone i jedan kaput, drugo ne imao ništa. Sa njih spava, sa njih ustaje. Jel ti veruješ tako? Tako je to bilo. Jedan kad sam poslao u školu, napravili mi nove pantalone. A nema gaće. Samo to odi sukno. I dve nedelje sam bio u školu i uveče kad zaspim češam se, majka skine pantalonice, pogleda vaške, pun sa vaške. Ona jutrom, do koga ti sediš tamo u školu? Pa sedim do Vitka, do Ljubke i to tako da. Kaže učitelju da te premesti, napunili te s vaške. Ja tako kod učitelja. Šta je? Rekla mi mati da me premestiš da ne sedim kod ovi dvojice, napunili me sa svaške. Učitelj dođe, razgrnu kod Vitka, na njemu vaška. No, njegova majka i otac, stari, možda su imali preko 70 godine kad njega imali. On, ajde idi kući, 4 dana nema da dolaziš u školu, da te operu, pa posle da dođeš. A ben krivo bre, pa što 4 dana? A on bio pametan učitelj. Zna da treba da mu operu pa da se suši, ne mu poda dođa do gleda. Možda. Ne razumeš ti sak? Ja nastojim da... Nemaština. Ne, ali meni baš treba starinske reči. E pa dobro, eto tako. Nemaština. Ja razumem. I sve što je spremljeno za oblačenje, to je sve u kući spremljeno. To se nije kupovalo, nema. I čarapa, i pantalone, i... Sve se spremno. I kape su nam plene. Sve. Onda tkanje za košulje, od lan, od konopje, i spredu, pa se to na razboj tkaje, pa se onda beli da omekša, i to znaš ko, kako se beli? U vodu i pepel po soli i tako se to belo da bude malo. O baba Marti. Da, kako je baba Marta terala jariće na pašu. Ali iščekavala. Koga je iščekavala? Boga li je koga? I
baba Marta kaže, čekaj ti na toj, na toj, na toj babi što terali jače. Sad ću da te ja smrznem. I ovaj, i ja riči ko zliči, ne mogu se sretim za priču tu, kako je iščekavala baba Marta i baba Marta smrzne i kaže našla negde u planinu da su se pomrzli Jarići i baba. To proti Boga išla. Aha, proti. Baba Marta. A je se prvi mart pazio kad počinje proleće ovde u ovaj kraj? Ne. Kod nas? Kod nas su pazili kakav je dan Sveti Jovan 20. januara. Ako je, kaže, taj dan vedro, bez oblaka, onda zima se produžuje za još dva mjeseca. Ako je oblačan dan, onda je skraćena zima, jer navodno sad ima verzija. Verzija ima. Tog dana izađe mečka iz jamu i ako vidi senjku da ogreje sunce, ona se vrati još dva mjeseca spava. A ako je oblačno, onda ona produži da živi i zima je kratka. Međutim, neki drugi datum sam čuo preko televiziju. Na Sretenje. A ovde je? A ovde je 20. januara Sveti Jovan. I pratili smo, znaš, te dane. Pratimo i običaje sad, od petkov dan, Sveta Paraskeva, 27. oktobra, kad je. Ima 12 dana do Mitrov dan. Beležiš svaki dan, kakav je, takav je mjesec u narednu godinu. Ako je oblačan dan, bit će oblačan i mjesec i padavine kiša. Ako je vedro, onda je sušan mjesec u narednu godinu. To su običaji, znaš. Negde se uklapa, ja sam nekada i beležio to, znaš. Ali ipak ostavljeno nedoumica. Da li on sad računa i 20. kao prvi dan? Pa dođe do Mitrovdan. Jer ne može oba dva dana. I ovaj Mitrovdan i Sveti Jovan. Nego jedan se računa u meseci. A li bio još neki znaci da vi ovde znate, recimo, kako će vreme biti? Po nekim drugim znacima? Po pticama? Pratimo, stari su pratili kad sunce izilazi, onamo ima brdo jedno. Ako sunce ogreje gore, vrh tog brda, onda danas pada kiša. A ako ogreje niže dole, a gore još te je ladovina u Orljanskoj, onda je sunčano. To, jer se ranije vršidba obavljala na gumno, na zemlju, znaš, pa konji teraju i tako gaze žito i obavljala se vrša, nije bilo vršalice i tako. I onda, da li će danas da obavimo vršu ili nećemo, da vidimo kakvo će vreme. Ako pada kiša, nema prostiranje žito na zemlju. Sad ste pomenuli vršidbu na guvnu. Je li bio običaj da se okiti stožer? Da, bome. Prva vrša. Obavljala se vrša u domaćinstvu 3-4 dana. Zavisi koje koliko je malo žito. I prva vršidba, kad se nasadi, onda se postavi na stožilo čitka, buket. Čitka? I, dobro, tako, čitka. A tako se isto, kad se i završava žetva, okiti poslednji snop. I on se isto okiti. A i njega zovite čitka? Čitka, dobro. A on za ptice se ostavlja? Pa, kod nas bi nosili kući, nisu ga ostavljali za ptice. I ta čitka kod poslednje, kad je, znači, to je kad je poslednja žetva, znači ima, poslednja bude pšenica ili... Poslednji snop. Završava se žetva, onda u krug, i poslednja odreže, to je završena žetva. A ili nešto rade sa ti srpovi?
A pa to neki su ovdje primjenjivali, znaš, da posljednji koji završi žetvu pokupi srpove pa i nosi i ne govori do kuću. Da ne bi miševi jeli žito. Da im miševi ne jedu žito. Ali ovi drugi vide komšije pa zagovaraju. Koji nosi, oni trču, iščekavu ga da progovori tako da mu ne važi. Bilo, znaš. Pa nije imao narod drugu razrodinu da izmišljao nešto. E, pa to kad su došle vršalice, to je sad ugašeno i tako. Ali vidiš, i kad su prve vršalice se pojavile, to je bilo negde 54. 5. bane. Da. Tako je nekako bilo. I tad je bilo određeno vršal na vršalicu na gumna. Određe se tu ovak. Grupa ljudi ima da vrše, pa ovdje ovaj, posle svakome ideš u ovliju. Prve vršalice, pogon su bili ljudi. A prva vršalica koja kad se zvala da je mehanički. Po tri s jedne strane i tri s druge strane i onda okreću. Jedan pušta u slam, žito, a ovi rukama vršu, pa se onda vejalo na vetrenjačama, isto i ovi na guvno i ovi koji su sa tim vršalicama rodili. Veje se na vetrenjača gdje se sipa sa sve plevu i onda okreću isto rukama. Bilo teško. A pre tih vetrenjača onda se vejalo ručno? Ručno pa mojde da čeka vetra. Da... Ovdje kod i nas ceo dan duva vetar. Kad završimo sa vršu danju, stane vetar i ceo posle podom on čeka, vetar, znaš, ima drvena lopata, pa baciš gore i onda vetar odnese ovo. Čeka na drvenu vetar, ono nema. Ono neće. A ja sad pasulj tako, čekam. Mi pasulj. Kad... To je drvena lopata, pa se baci žito gore sa plevom, a vetar plevu nosi, žito... Ali jedna od žena, mlade, stavlja od ozgo. Žak običan da je ne pada slama na glavu i metlom premita onu plevu dole pečeti. A onda to žito se nosi u plevnju? Nosi ambar, presek se napravi, tu se sipa i posle ko ima trijer on ga opet prečisti na trijer, ko ne ima rešeto malo ga prečisti, meša se sa kukuruzom pa u vodenicu. Melje se, brašno, i onda sad ovo vreme počinju vodenice da rade u nagnu, pogotovo kad dolje voda, da se spremi za zimuska brašno. Tu je vreće velike, od po 100 kila, onda na melju i obezbede brašno za celu zimu. A u to staro vreme to su bile zajedničke vodenice za celo selo? Za grupu ljudi. Uh-huh. Recimo, ovdje dole gdje moje potomstvo i ja gdje imam deo, to su napravili nekada dva brata, pa se bratstvo pročistilo, proširilo i bili oko 20 nekoliko korisnika, vlasnika. Kako se oni zovu? Ortaci. A gore Bigar isto bile vodenice poređane, to su pak te vodenice obsluživali druga sela komšijska. Tamo nema voda. Nema voda tamo kod njih. To je Orlja, Bazovik. Paješ. Paješ. Dabome. Paješke Orljanske vodenice. Dabome. Bile. Bile vodenice, tu doteraju na kolima, danas je moj red. Znalo se to, od danas pa do sutra ja menjem, pa posle ti ne menješ i tako dalje. To, a ko je održavao vodenice? Pa oni svi. Ortaci. Koji su učesnici. Kad treba da se obnovi ono sečivo gdje se radi to i tako dalje, to se nose kod majstora i ajde koliko ima udeo, toliko plati. Dovod, isto ona vlada da se... Interesantno je možda da ispričamo kako se od konoplje, od sejanja pa do proizvoda. Aha. Doplatno ona. Pa eto vidiš ti, sad je konoplje proglašeno za drogu, je li tako? A u to vreme
Svaka kuća je morala da ima seme konopno i ima parcelicu gde se zvalo konopljište, gde se seje to konoplje. I onda kad dođe vreme, bere se, prvo se bere belka, to su strukovi koji su bez semena, belka, a posle se beru trnke se zvale, koje ima u seme, pa se osuše, pa se otrlja to seme za sledeću godinu, vezuje se u, mi ga zovemo, grsnice, i te grsnice se potapale u vodu i sedu tamo nedelju dve, do su ukiseli, da se napravi na konac. Pa se isperu u vodu, osuše na sunce, pa kad se osuše dobro, onda postoji uređaj trlica. Da iseče onu pazderku i ostane samo vlakno. To vlakno se posle provlači kroz grebenci. Da se utanači i da se ufini. Kad se provučaju te grebence, onda se tek stavlja na kudelju i prede u konac. Onda se osniva se na krosno, pa se stavlja na razboj i onda sa veljka radi levo-desno. Niti koji pretvaraju gaziš dole, on otvori zev, provuče ono sa veljku tamo, pa drn, drn, razbije konci, pa opet sa veljka ovamo i tako. Brdila se zove. Brdila. I tako se. A kad žena sedi tako za taj razvoj, a onda joj dođe komšika i kako joj pozdravi? A, na tizine zeb, podigne nogu. Na tizine kada u oki. Da ima zemce. A to zato što tako se lakše tke? Pa da, otvara se onaj zeb više, tako da prođe ova saveljka. Jer u toj saveljki je sad cevka, pa na nju namotana konac, tako da se ukršta. Kad se udala ova u čušticu? I pođemo mi u gosti, tako bilo, znaš. Sutra dan, kad danas odvedu mladu, sutra ide familija u gost. I pođemo, ne znam, njima sam bio i ja, i Bojana bila. I smo stigli tamo u jednu malu sobicu, smešteni smo bili, jer nije bilo mesto tamo gde su svi u veliku. Služili slatko, a ja sam tako bio seo da sam poslednji, pošto ide to na desno, ja sam bio poslednji do vrata. I ja uzmem kašiku i čekam ovako, veliku kašiku. Ova žena, mlada bila, ide od tuda i vidi da sam se ja spremio da ću da kusam sa velikom kašikom, ne sa ove male. Kaže, ti prijatelju, pošto se spremio sa veliku kašiku, kusni dva put. Ako ja ću to dva put da kusnem, ali pošto mi ti me određuješ preko jedan put, ja ću sad tri put. I ja kusnem tri put. A kako je bilo slatko? Po slatko ovako, isto slatko. Potko je bilo slatko, ali slatko. I to, toliko bilo prošlo. Kupimo mi plac posle 20 godine u Knjaževac i treba da počnemo da spremamo materijal, da pravimo kuću. Oterali smo kreć, tamo da ugasimo kreć, da spremimo. Komšija dolazi. Jedan ima kuću, pre toga napravio. Ajde ga zamolimo da nam da vodu, da ove vodu, da ugasimo ovaj kreć, pa ćemo da mu platim koliko prođe voda. Izmerimo na vodomer. Ja, čovjek izvede, komšio bre, tako pa tako, hoćete da mi dozvolite vodu, pa će da platim i tako dalje. A on nije, ti li si kupio ovaj plac, rekao ja. O, će ti damo vodu, kaže bre,
Nema ti naplatimo ništa kad si ti kupio. Dobili smo dobro komšiju. Dobro, aha, i tako dalje. A mi smo se znali, od preranije smo se znali, od svadbu smo se znali i tako dalje. I kod drugih kad smo radili bili smo ovaj, prijatelji. I njegova žena od tuda, aj Dimko, koji je ovaj čovjek? On je iz Tajnici sa Slatkono. Ono, on, ta žena služila tamo i znači bilo si rasprave. Da se lance ja ovdje... Imam ja i sad sejem lan. Sejem ga zbog seme za krave. To je odličan lek za preživare kad oboli mu želudac. Ma i za čoveka. I za čoveka isto dobro. Ovaj, dovoljna je jedna kašičica da se prokuva u litar vode, pa se lepo proceli i napojiš ovaj, živinče i želudac odmah počne da radi. To isto i za čoveka važno. I za čoveka isto. Lan je mnogo lekovit. Ja to više puta pričam zašto sam se ja naučio, primoran sam bio da se naučim da koljem svinje. Moj otac to nije radio. Nego ode i tamo čovjek koji se bavio tim poslom, ide od kuću na kuću i kolje. Ali je, to je Uroš bio. Ali je uslov, ću ti za koljem svinju, ali da odsečem glavu za mene. I odnese glavu. Dobro, nek nosim to. Ali on dođe, podseče do plječke dole. Znaš, sve onaj vrat odnese. Mene nije žao meso što on odneo. Ali odneo kožu za dva opanka. A ja odim bos. I on odneo sa sve kožu. Odsekao to do plečke. I skratio kožu. Nema za par opanci. Neće više onda mi kolje svinju da ja odim bos. Naredim na oca. Drži ti svinju, ja ću kolje. I odatak sam počeo za kolje. A tad se klalo samo jednom godišnje? Samo jednom. Mm-hmm. Samo jednom godišnje u jesen. I koje domaćinstvo je uhranilo svinju da ima dve kante, to su 40 kila masa, to je bogato domaćinstvo. I to mu je za celu godinu. A u to vreme, kad zakoljete svinju, nije bio zamrzivač? Ne. Šta ste radili? Šta se radilo sa to meso? Nareže se na sušenice, pa tamo bila, ovdje bila soba, a ovdje je kad ga zvali Iža, na sredinu je ognjište, gore je dimnjak i onda odi pruće vrline, pa se naredi to i dole kako se podloži ovo. Dimi se i ono gore tako se osušilo. Ne se koristilo za opanke. Ja se uštavi? Ne. Polako, sirova koža, pa samo se osušila, pa se onda nareže ovako na, mi ga zovemo na vaše, i poslije se odseče koliko treba da bude opanak, potopi se u vodu, i od ova kućina, od konoplje se naprave kanapi, povorke, i napravi se opanak i tako se obuvamo. Kad padne kiša, ono se razmakne. A meso se, znači, sušilo. A slanina? I ona se topila za masa. Ona se topila. A šta ste od iznutrica radili? Isto se meša da se topi. Nisu pravili ništa. Ovo kao sad što se... Aha. Da. Da, sve se to seklo i topi se sa slaninom i iznutrica. Prvo se kuvalo, znaš. A poslije se našlo da se samo zagreje. Vruća voda za ti piti. Može stari maz, može bilo tam mrsnoća. I samo drugo. Se sipa voda u onu mrsnoću i meša se i soda i meša se jedno pola sata. Znaš, i napravi se sapun. I napravi se sapun. I s time su se prave ove fine stvari. A ostalo ovo grubo sa scer, pepel. Na potok, Bože, muka bilo. A kažete mi, u staro vreme su žene pravile crepulje ovdje u ovaj kraj? Jeste be. Pravile.
Bez toga se nije moglo. I to pamtim, gaze, gaze nogama, stavljaju. To je bilo osnovno da opeče lek. Pomogli stavljaju, stavljaju njega. A? U blato to je. Uglavnom stavljaju svinske dlake. Svinske dlake ili konjska balega. E, da. Da bi se držao. Gaze ga nešaju, ne znam kako su stavljali, ja sam bila malečka. Gazi se u krug, gaze, znači to treba ali toliko to da se radi. Specijalna zemlja mora. A specijalna, pa i lovača. I lovačka, ali su, dosta su, ovaj, kako sam kažem, dugo se gazi nogama. Propadu žene, ovaj, gazeći. Posle znaju one to da oblikuju. Dobro, i pa čeka da se da suši. Pa posle, posle se stavlja peć. Na ta ognjišta se posle naloži vatra, pa se od ozgo trepulja poklopi, da se ugreje lepo, pa ju tamo posle namesti i u nju stavi leb. I sad, ko ima vršnjak, to je odi plek napravljeno oblo, onda se poklopi sa njim, pa se od ozgo nabaca žari, tako se opeče lep. Ako nije imao vršnjak, ili malo, a treba dva leba da opeče, on nabaca pepeo preko ono testo. I to je lebac ispod pepeo. Mm-hmm. Ono je isto ukusa. A kad se on posle to očisti od pepeo, ono, i kažu lek, ne boli stomak ako malo i pojede se pepeo. Ne boli stomak. Zamrlo već kod i nas, zato što su stali malo ovčari. Inače, ranije u oči Đurđevdana se bere cveće, pa se sutradan venac vije na prvu ovcu koja se prva ojagnjila, na njoj se stavi venac i u krug idu da se po muzu na Đurđevdan, to se zove muzi grda. Onda ispod onaj sud, bakrač, gde se muze, stavi se jaje dole, opečeno od ozgo venac, tako se po muze, posle se to mleko siri, pravi se belmuž od njega, a ovo jaje se odnese tamo gde je mravinjak. Brobinjalo. Da su tamo, da se množe ovce kao brobinci. Žene idu ujutru da beru to cveće. Devojke su išli, ali ovde kad su većinom išli muškarci, pošto se išlo gore u brdo, pa javlja se i bukovi i tako dalje. Nisu smele baš žene da idu. Bravo se Jorgova. Lila, kako kažete? Diljak. Diljak. To brdo, ono sad je prevolio gabr. Da. Crni grab. Crni grab je prevolio. Inače, ovo je bilo sve jorgovan gore, ljiljak, kad bila nisko rastinje. I zdravac. Sitan zdravac do kamena. A zašto se zdravac koristio? Pravo da vam kažem, zbog mirisa su ga ljudi brali i obično je u te đurđevdanske vence morao da uzme mesto zdravac. A ima još neki dan kad se ide da se bere bilje? Na Svetog Jovana možda? Sveti Jovan 7. jula. Uh-huh. To je bilja ber. Tad se bralo lekovito bilje, to je to bilo. Znači, ne kao sad bereš kanterion ili bilo kad hoćeš. To se znalo, ako si toga dana obrao, to je lekovito bilje. I šta? Iva dan. Šta se bralo? Koje bilje u ovom kraju ima? Pa imaš ovde podubicu, imaš mišačinju. Mihajljuška trava. Da, hajljuška trava, mi ga zovemo mišačinja. Onda brala se kantarion. A kako ste njega zvali? To je sad novi naziv kantarion. Smicalća. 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 Zašto su ga tako zvali, nema pojma.
Pa i sad ga ima, baš smo videli gore. Pa ima ga koliko hoćeš, gotovo ova... Majkina dušica. I majkina dušica. Ovde ovaj moj predao tamo, to je ovaj, podubica i majkina dušica. Samo još da pričamo za Velikden. Hajde za Velikden da pitamo. Za Velikden. Mi za Velikden kada se spremamo na Veliki četvrtak, to je četvrtak ispred Velikden, bojimo jaja. Međutim vidim ovaj, na televiziju petak i boje. A kod nas se znalo da u petak ne ložiš ni vatru i ne kuvaš ništa. Činimo jaja. I sakriju se jaja da i deca ne nađu do nedelju. U nedelju ujutro se podeli na svako dete po peljaška. No, nosimo kod prijatelji, kod rodbine i darujemo im po peljašku. Oni nama uzraću i tako dalje. I krenem ja jednom da idem u Mirkovac u goste i Bojana mi stavila u torbicu ovaj, peljaške da sratim po njeni brajka od Učeve pa tamo kod Ljubida i svima da dam po peljašku. Ja sa njima dam po jednu perašku, oni svi meni dadu i kad se vratim ja imam dve više nego što sam poneo. A jeste neki hleb mesio, neki kravaj za Velikdan? Ne, za Božić smo mesili ovi šareni lebo, a za Velikdan je normalno bio. Normalno si lebac ovako mesimo za Velikdan. A za Božić se mesi jedan lebac je njiva, na nju su žetvari stavljeni, na nju je stavljeno krstine, žito, onda zmija nameštena, pa zobodana sa slamku, tako da su mrtvi, da ne izilaze u žetvu pred žetvari. Onda na drugo parče leba se namesti svinja, da se i svinje umnože, na treće lebac se postave ovce, ovčarnik, na sledeći se namesti njiva i orač sa kravama, pa se taj lebac ne iznosi na trpezu uveče na badnji dan, ne kadi se sa tamnjanom, jer kad se preseče, pola se ostavi da bi se pokrmile krave na Svetog Jovana. Tadim se dao ono parče na pojedu. Što je to bilo, nemam pojma. Važno tako da bilo. A je li bio neki hleb u koji se stavljalo, recimo, novac i žito? Mi smo stavljali ovde kod nas na mladenci. Mesimo mladenčići i glavni lebac za mladenci. I u njega se stavljaju pasulj, bob, ali sve to ima namenu koje je za šta, i para. Gvozdena para. I ko najde paru, ta je, znači, u toku godine srećan. Imaće dosta para. A za ovi drugi šta znači? A ovo, ako si našao pasulj, to su bile ovce, znači imaćeš ovaj, sreću u ovce. U bob su bile svinje i tako. Sve bi imalo svoju namu. A je bio neki dan da se držao od mečku? Sveti Andrija? To je u jesen ispred Svetoga Nikolu, Sveti Andrija. U oči Svetog Andriju se kuva kukuruz, pa se uveče se tamo sakrije da dođe mečka da pojede, ali mi se jurimo za starima, trčimo i on nagrize pa nas laže da je sutra, da je dolazila metka.